Festival prirodnih nauka Kutak za prirodnjački trenutak prošlog petka održan je u Vrnjačkoj gimnaziji. Cilj je da se što više učenika osmog razreda zainteresuje za prirodni smer ove škole. Gimnazijalci koji vole fiziku, hemiju i biologiju različitim eksperimentima promovisali su školu i grupu predmeta prirodnih nauka. Ispred učionica bila je virtuelna doktorska ordinacija. Vrnjački gimnazijalci, kao lekari, svojim drugarima, nastavnicima i osmacima merili su krvni pritisak i... Merimo šećernu krv. Kako to radite? Pa pomoću ovog aparata ovde i s telefonom izvuku. Hajde. Moram prvo onda vam očistiti prst. Bolje je srednji ili dobro. Dobro, zašto se čisti prst? Sterilišamo. Da ne bi došlo do infekcije. Vama je dobro. Od 3,5 do 6,1 je normalan. Ako ste jeli nešto slatko pre 2 sata, može da bude normalan do 9. A šta preporučujete kada je šećer iznad normale? Da se posavetujete sa lekarom. Kroz eksperimente gimnazijalci su otkrivali tajne prirodnih nauka. Kažu da je nauka isto što i svest i kao takva može da bude inovativna i interesantna. Festival je počeo ogledima iz hemije i fizike. Srednjoškolci koji su dobri iz fizike radili su oglede kako gravitacija i pritisak utiču na vodu. Malo pre sam pokazao kako pritisak utiče na vodu, sada ću pokazati kako gravitacijona sila utiče na vodu. Na flašici izbušili smo rupice na određenoj visini i kada sipamo vodu, znači logično ta voda će da izlazi kroz rupice i kada bismo mi flašicu bacili sa određene visine, cilj je da u toku pada zbog same gravitacione sile da kroz te rupice ne izlazi voda. Sad ću ja to demonstrirati, pa preporučujem malo da se sklonite. Bogdanu je matematika omiljeni predmet. Kako je povezana sa fizikom, on je prihvatio da učestvuje na festivalu kao fizičar. Ja smatram da je to za nas nešto novo. Jedno veoma lepo iskustvo da pokažemo nešto, samim tim i prvi put učestvovamo, prvi put ja učestvovam ovome, naučio sam nešto novo, na primjer samim tim kao i na fizici, na hemiji, može se vidjeti par lepih eksperimenata, tako da smatram da bi svako trebao da dođe da vidi da ako ne učestvuje, naravno, ukoliko ima mogućnost. A reci mi, koliko se razlikuje ovi eksperimenti od onoga što učite u teoriji? Mnogo se razlikuje. Zato što uglavnom ako neko baš uči teoriju, to znanje faktički neće znati da primeni u ovom praktičnom radu. Tako da, ima velike razlike. I ovaj praktičan rad je mnogo zanimljiviji. Tako da... A da li bi u budućnosti volao da budeš fizičar? Ne. Na neke druge strane imam planove. Fizičar ne. Ovo je sad ovako privremeno zbog eksperimenta. A šta bi volao da budeš kad porasteš? Pa, kengur. Šalim se. Volao bi da budem, pa uglavnom na neke budućnosti, na primjer kao programiranje i slično. Obučeni u bele mantile, vrnjački gimnazijalci kao pravi hemičari eksperimentisali su između ostalog sa balonima i voćem. Pojedini učenici učestvovali su u ogledima iz oba predmeta i napravili bateriju. Ona sad daje napon, odnosno oko 1 volta. E sad, sistem je sledeći. Da ovaj karton potopimo u sirće, da sačekamo par sekundi. Bitno je da ovaj novčići budu čisti, bez rđe, bez ničega, i da ide aluminijum. E sad, to se ređa, nije bitno koliko, a napon će davati oko 1,5 volt. Dovoljno da napaja, koliko, daljinski, tako? I kalkulator. Eto, to je to. U drugoj prostoriji bili su izloženi modeli, preparati i uzorci bioloških materija. Među njima najveću pažnju privuklo je gumeno jaje. Obično jaje koje nakon 48 sati boravka u sirćetu postaje gumeno. Eksperimenti koje su učenici izvodili odlična su promocija prirodnog smera Vrnjačke gimnazije osmacima koji treba da izaberu odgovarajuću srednju školu. Koji te predmet najviše interesuje? Fizika. Zbog čega? Jer mnogo volim fiziku i opredelila sam se da položim fiziku na savršenom ispitu. Jesi videla današnje eksperimente? Šta misliš o njima? Jesam. Mnogo mi se sviđa ovaj eksperiment i Bogdanov takođe. A šta je ovaj ovde? Pa oni su mi pričali kako magnetno polje deluje na električnu struju. Festival Kutak za prirodnjački trenutak osmišljen je da mladima prenese poruku da se bave naukom, upoznaju je i da razbiju predrasude, jer nauka je sve što nas okružuje.